I na kraju pričamo o sportu. Iako je vaterpolo izuzetno popularan sport u našoj zemlji, i dalje je mnogo više muškaraca nego žena koje ga treniraju. Međutim, članice vaterpolo kluba Vojvodina i uspesi koje postižu pokazuju nam i drugu stranu. O vaterpolu razgovaramo sa trenerom Marijom Telečki i vaterpoliskinjom Anjom Švec, koje su večeras gošće Novosadskih razglednica. Devojke, dobrodošle u emisiju. Dobro večer, bolje vas našle. Evo, odmah na početku emisije, Marija, da nam kažete, jedan sportski događaj, vaterpolo Dunav Liga, koja je trebala da bude održana u petak, je otkazana zbog koronavirusa. Tako je. Petak, subota, nedelja, ponedeljak je trebalo se održi četvrto kolo Dunav Lige. To je nekakav, kažemo, regionalna liga u kojoj učestvuju dve mađarske ekipe, Senteš i Jeger, jedna slovačka, Košice, dve rumunske, Steaua i Rapid iz Bukurešta, i tri srpske ekipe, Crvena zvezda, Palilula i naša Vojvodina. Otkazano je zbog koronavirusa. Da li se zna kada će biti održano? Trebalo bi da se održi naknadno, jer sad daljih nekih informacija još uvek nema. Dobro, ja sam rekla da ćemo da pričamo danas malo o ženskoj strani vaterpola. Koliko članica ima u klubu Vojvodina? Pa, iskreno, sport ovaj je malo onako zapostavljen u našoj zemlji, ne samo u Novom Sadu, nego i u Beogradu i drugim gradovima, tako da ne možemo da se pohvalimo nekim velikim brojem. Mi imamo 20-ak članica zajedno sa prvim timom. Iako su to sve mlade devojke, da kažemo 2000. godište i mlađe, to nam je prvi tim. Ja bi ovim putem želela da pozovem ostale devojčice, devojke, da nam se pridruže, da dođu, da probaju, pa možda im se svidi i ostanu sa nama u klubu. Anja je jedna od tih mladih devojaka u klubu. Anja, zbog čega si ti odlučila da treniraš vaterpolo? Pa, počelo je skroz iz šale. Otišla sam na trening sa bratom i svidela mi se jednostavna atmosfera i sve. I krenula sam da treniram i vremenom sam dosta zvolila taj sport i pridružila sam se Vojvodini i jednostavno... A koliko dugo treniraš? Pa jedno 8 godina. 8 godina, ti si 2000. godišnje, dakle 20 godina imaš. Kakvi su uspesi do sada postignuti? Ja znam da možete se pohvaliti prilično uspesima. Imamo raznih uspeha. Evo sad za ovu sezonu, da kažemo, igrali smo seniorski kup. Tu smo osvojili treće mesto. Imali smo mlađe selekcije 2001. godište i mlađe. Tu smo bile druge i 2002. godište i mlađe. I tu smo takođe bile druge. Za ovu sezonu, za sada. E sad imamo i drugi deo sezone, pa ćemo vidjeti kakve će uspjeti. Koji su onda tu dalji planovi? Šta sledi? Pa dalji planovi imamo prvenstvo Srbije za seniorke. To je već počelo. Sad treba da se nastavi. Tu očekujemo da budemo barem treće, ako ne i nešto bolje. I imamo opet mlađe selekcije. Anja, da li je vaterpolo grub sport? Da li su devojke podjednako grube kao i momci? Znamo kad gledamo vaterpolo utakmice kako to izgleda. U nekim situacijama su dosta grublje, ali tu je delimično isto. Kakav je odnos u ekipi? Da li si zadovoljna? Odlično. Da li su devojke u principu tako 2000. godište, je li tako? A kakav je vaš, Marija, stav, evo, iz ugla trenera? Koliko, zbog čega je to prosto više popularan vaterpolo među muškarcima? Da li je to samo kod nas ili je to svuda tako? Pa, samo kod nas i možda još nekim zemljama, na primjer, imamo da uzmemo Mađarsku, tamo je, na primjer, jednako popularan i muški i ženski vaterpolo. Isto se prati koliko muški, toliko i ženski, možda i više ženski vaterpolo. Jednostavno, u našoj zemlji postoje neke predrasude da je to muški sport i devojčice nam ne dolaze. Ko su vam glavni konkurenti u državi? Ko su vam trenutno najveći problem? Crvena zvezda i Palilula. Sa njima smo tu uvek negde. Te tri ekipe su onako, da kažemo, tu negde podjednake. Pa ko pobedi, da nekad je i sportska sreća u pitanju, nekad malo bolja priprema, pa ćemo videti. A jeste li zadovoljni inače stanjem u našoj zemlji kada se tiče ženskog, kada pričamo o ženskom vaterpolu? Pa za sada jesmo, da kažemo, ali samo kad bi se to malo proširilo, da nam dolazi više devojčica, onda bi bila mnogo bolja situacija. Mi onda evo na kraju da pozovemo sve zainteresovane da dođu. Da li je bitno kog su uzrasta? Pa ajde da kažemo neko 2006. godište i mlađe devojčice da dođu. Evo primjer i Anja da vide kako će to biti dobro i kako izgleda rad u ekipi. Devojke, hvala vam najlepše što ste bile gošće Novosadskih razglednica.